prošlo je već 9 meseci i mislim da zaista negde bi bilo i sramota. Ja sam ipak javna ličnost i neko koga ljudi gledaju. Bilo bi glupo da sad kao nosim ono 20 kila viška. Trebalo da se vratiš ono kao pređešnji stanj pre neka što si poslao trudno? 7 dana. Kad sam otišla mi skinu konce, već sam bila u svojim farmericama, nisam se zaista mnogo ugojila u trudnoći i onda je prosto kad sam se porodila, otišao je stomak, ta voda i više ništa nije ni ostalo. Ja sam ono, noge, ruke, sve mi je bilo isto, tako da vrlo brzo sam se vratila jer počela sam brzo i da, mislim, brzo, ono, posle 4 meseca sam već počela da treniram, tako da Sad je to već i za mene, ono, mislim kao, kad je to bilo, znaš, ovaj, nekako vreme stvarno brzo prolazi, jer vidiš po njoj kako raste svaki mjesec, kao, 10 mjeseci već, kad je to prošlo. Koliko te je Vera promenila? Sve se promeni, znači, bukvalno sve, prosto vi više niste negde prioritet sebi, nego, mislim, ako ste normalan roditelj, mislim, ovi koji nisu, koji jednostavno kažu, ok, rodilo se, ali to je to. Sve se promenilo u smislu da moram da imam više strpljenja, koje ja nisam imala, ni za vas, dragi novinari. I ti kako sam sad dobra, smirena. Naučite nekom strpljenju, mislim, hteo, ne hteo, moraš da se naučiš, znaš. Tako da, sve te neke stvari koje sam govorila nekad, sve se to, znaš kao Milena Dravić, ono, nije lako s muškarcima, ne dolazi u obzir, sledeća situacija je to. Tako da, sve se promeni, prioriteti, nespavanje, ono kao jedemo usput, to pre meni nije bilo, ja sam pre zaista vodila računa o sebi, ali sad ne vodite toliko računa o sebi, nego vodite o njoj, prosto da ona bude zadovoljna i srećna, i kad je ona zadovoljna i srećna, onda vi možete da zaspite. Koliko je tebi to bila želja oduvek i koliko si maštala o tom trenutku kada ćeš postati mama? Znaš šta, ne želi svaka žena. Ja sam videla dosta primjera da ne želim, jednostavno ne žele. Ali ja sam želela. Nije sad da sam umirala, mislim, ono kao, jao, staj mi život. Ali sam želela da postane majka. Mislim, ja sam od tih žena koje to žele, jer jednostavno ja sam neko ko se brine o svojim prijateljima i o svom partneru i o svojim roditeljima. Brižna sam, tako da je neminovno bilo da imam i dete, jer jednostavno takva sam, u prirodi mi je to. Sad, nije svakoj ženi u prirodi, nije svakoj ženi suđeo, ne želi svaka žena. Dugo nisi imala partnere, jer da se desio taj pravi, očigledno. Pa, očigledno je pravi, čim sam se udala. Ne, nego, znaš kako, mislim da u ovim godinama ni nema potrebe sad da vi nešto 100 godina kao provodite zajedno, onda kao samo u jednom trenutku se rastanete. Mislim, jednostavno se to se prepozna. Znači, prepozna se da li je ta osoba za vas, da li vi to želite sa tom osobom. I kad se vi prepoznate, to se desi, ako je suđeno, ako nije suđeno, idete dalje i nekako će doći. Tako da meni je zaista došlo kad je trebalo i nekako, mislim, sa Bogom. To je suprug, odnosno partner, nije ti zvanično supruga, jel da? Znači mi je suprug. Da, znači. Javlja mi se. Kako je prihvatio tvoje poziv, pošto on iz ove... Da, ali on je bio moj prijatelj mnogo godina unazad i on je znao je čime se ja bavim, tako da on, pa mislim da zato i jeste pored mene, zato što nijednog trenutka on nije sputavao mene, nije me, kako ti kažem, dosta muškaraca voli pevačicu, ali u jednom trenutku odmah hoće da je pretvori domaćicu. On nije taj muškarac, on to smatra mojim pozivom, mojim poslom i on zna da ja to obavljam onako ozbiljno i temeljno i onda je on stao iza toga i rekao mi je šteta da ti to ne nastaviš. Znaš, moja odlučnost je negde da ja to negde stavim sad sa strane jer želim da budem sa svojom čerkom. Koliko ti se puta, iskreno mi reci, da li se uopšte dešavalo da te on teši zbog nekih razočaranih ljubavi? Pa nije, mi smo se onako intenzivno počeli družiti kad sam ja već izašla iz ovaj duge veze, ali je znao za tu dugu vezu i on je nekako brižan muškarac, zaista i kao prijatelj i kao sad moj partner, on je onako jako brižan i ima razumevanje. Ja sam ta koja nema razumevanja, ali on ima razumevanja i on je onako
nekako zaista, zaista dobar čovek i mislim da mi je, Bog poslao dobrog čovjeka jer sam ja bila dobra. Reci mi za kraj, da li priželjkuješ drugo dete? Sad ne. Sad ne, sad sam onako podređena Veri zaista i tu zaista ima dosta posla. Od jutra do mraka sam sa njom i nekako mislim da ne bih mogla sada ni tu ljubav da dam nekom drugom detetu, jer mislim da je, Vera nekako obuzela mene celu i, i prosto teško je to sada odjednom, sad imam, već imam dvoje dece. Jer muž i dete, to ti je isto, to ti je dvoje dece, samo jedan stariji, jedna mlađa. Tako da treće nisam sigurna da bih mogla sad, ali vremenom, ko zna, to ćemo videti polako.